šta ima ljudi, moj ime je Joke i danas igramo GTA 5 online. I danas nismo ni sa Fedom, ni sa Mateo, ni s Nikin. Danas smo s ovim odeliko, nis pri mene. Dobar dan, ja sam Joško, Joke. Ej, šta bežiš? Okej, zapravo nije to to. Vidite, ovdje ne možete ući u ovom. A ja ću vam pokazati danas kako možete ući. Znači, ko u nekakav zatvor, policijsku stanicu, ne znam, nekakav pritvor, nemam pojma šta je to, ali uspit ćete ući, to je jedino bitno. Tako, to je nešto drugčije što ću vam ja pokazati od svih mojih videa. Ne idemo ovdje, idemo tamo. Znači, trebamo ući kao onu, kako bi to rekao, kapiju ili ne znam, unutra u njihov dvor, nemam pojma. I onda ima doli ko podrum ili nemam pojma i tu treba staviti ovakvo auto, da zaboravio sam reći. Znači, nemojte ići naprijed, ovo najbolje vam je čak ovi auto, nemojte, morate ići sa većim auto, nemojte ići sa naprijed Zentorno, T20, nemam pojma. I trebate ovako staviti auto nekako, da. Znači, sad izađete, vidi me, jesam dobar, baš se slijepo obuka. I sad izađete, znači, trebamo skočit, evo, tu nekako i trebamo zvapet između auta i da nas kao baci, okej, fali ja prvi put nema veze, idem dalje. Da samo baci, ono, unutra, ne znam ja, to je nekakav kao glitch, ali eto. Fali ja drugi put. Ja mislim da će ovo potrati. Ne znam, ono, možda i vi isto ne uspijete isprva ako ono, iko ide probat. Ako ima iko od vas GTA, drva da ima, sigurno. Idemo opet skok. Evo ga, a fuck. Neću uspio ovo, ja ovo neću uspio. Možda je čak zato sam razbija jednu stranu od ovog auta. Evo ga. What the fuck, samo se digao. What the fuck. Okej, dobra, idem pokušat ponovo. Možda je to zato sam ga razbija. Sprid, ali navez nije to valjda sigurno. Valjda ću sad uspjeti, idemo. Skok! Evo ga, a daaaj, ništa nisam uspio. Skoro, ne znam šta bi treba. Auto se pomiče vamo, kao, izgleda da bi uspio. Nemam pojma šta je. Idemo puno prav. I skok! Zašto neće? Okej, ovo ništa ne kuži, kad sam pokušavao uspio sam, tako sam stavio auto. Evo ga! Ovo je malo glupo, ono. Ja idem vam pokazat, ja nikako ne uspijem. Skoči samo između toga. Možda treba bi malo razmak. Evo ga! Ajde, unut! Evo. I samo u krivu stranu je. Znači, trebalo je ići tako pu zida. Valjda, to znači da sam skoro uspijao. Skoro, aj. Skok! Evo ga. Dobro, ulazi unutra. Nemoguće! Kako? Evo, prijatelj mi igra. Sada on još nikad nisam igra GTA, ali on ima GTA. Eto, jedino to. Samo da donate. What the fuck? Kako ne mogu? Ne, nema šanse. Moram, ili je do auta, ili je, nemam pojma do čega, ali je do nečega. Jednostavno ne mogu. Ne znam, provat ćemo još par puta i onda ću odustat. Falija. Fer, neću odustat, nego ću naći novi auto. Nemam pojma, zapravo. Pokušavat ću, editat ću to sigurno u videu. Da pravamo malo makni auto. Možda je do toga. Malo unazad još. Tu, da ga stavimo. Valjda tu treba. Nemam pojma, ne znam, meni tako uspjelo. Evo, tu je točno tamo. Eto ga, odlično. To sad ću uspiću. Ajde, idemo. Zatrči se. Ajde, zatrči se. Evo, iskok! Evo ga. Upadan. Ne upadan. Zašto? Kako je to tako teško? Skok! Ne mogu. Nije toliko teško, ajde, samo skoči. Evo ga,
Vidite, Bog te pucao me, pucao me! Skužio sam, ja mislim da je bilo čak do auta, ili samo možda treba drugčije staviti. Jebote, a imam bounty pa me ovi želi ubiti, sticky bomb bounty, ah fuck, falja sam. Biži! Gdje do sada, pogledaj smutan. Uuu, zamalo, zamalo. Evo ti sticky bomba na tebe. Ajme, koji šakati lik. Ko brige. Malo mi je oduzelo para, zato jer to bi ja ipak njegov auto naveć. Znači, evo sad, ovako stavite auto kako ću ja, skužio sam kao triba. Znači, trebate doći i točno ovaj vrh sa strane kut ko u ovaj tu kut zabiti auto. Eto ga, točno tako trebate stati. Tamo da i onda vam lik lagano upadne i to je to. Ja mislim, idem. Iz prve. Evo ga, odmah padamo. To je to. Ulazi. Evo ga. Oh, hvala Bogu. Evo ga, ljudi, tu smo, unutra smo. Da vidimo šta ima ovdje. Evo te sto ćelije unutra koje sam pričao. O njima, da vidimo šta ima u ćelijama. Nema zatvorenika. To je dobro. Valim to čut. Nema rođetih ljudi u ovom gradu. Čekaj da se popišam. Sam je lakše. Nešto imam tu, nema ništa dobro. Idemo dalje. Idemo još pogledat koji tu 2-3 kreveta ima. Tu isto zahod, ništa, to. Da vidimo šta ovdje ima. Onda ovdje isto, ne znam, knjige nekakve. Laptop. Jel ovdje televizija isto, kompjuter. Evo ga razbio. Wow! Ovo još nisam nikad u životu vidio. Ovo od kad igram GTA zapravo. Da ovako kompjuter se ono crkne, kada ja smisla da mu ne bude ništa. Kada je to gličano nekako. Čuvić je predobro. I da sa svaki kompjuter koji nađemo ćemo razmijeniti, zato je predobro to raditi. Normalno. Sad idemo tu gore. Ima ovdje ova vrata, ne, ta se ne mogu otvoriti, evo ova. Da vidimo šta ovdje ima. Kompjuter. Televizija, evo, ko televizija, ovako možete pucat, ali neće u njoj ništa, bi to sam mislio. Evo, ništa ovdje, nisam vidio kompjuter, dobro, idemo dalje, nastavljeno. Ne, Simon me zove, ništa on. Vidimo što ima vanka. Ej, ima li koga? Alo, ništa. U stvari ne mogu, ovdje me policija ne može. Ej, to je predobro, sad ću da sam, kompjuter! Kompjuter, nije to laptop, sve to je kompjuter, ali nam puno. Okej. Šta sam ti ja reći, da će tu, evo, ko ovi isto, ovi nije ni upaljen. Da će se tu sad sakriva kad me bude vatala policija, nam puno. Ili u online kad me neko vata kad imam bounty i to. Pa to je predobro, Bog te, ovo je najbolje što sam našao, šta ovdje ima. Da razbijem ovo. Mogu ući ovdje unutra, ne mogu ništa. Šta ovdje sakriva? A oružje i to, pancirka. Idemo gore, ajde, ovo je ovdje otvoreno. Je, zlačiona! E, vidimo što sam lijep. E, sad sam još ljepši. gola ženska. Idemo propucat, Okej, jel mogu ovdje? Ne mogu. Zanimljive sačione, okej, dobro. Idemo kroz vrata. Vi kamera, oni mene gledali, ej. Nema. Idemo gore. Trči. Znaš, u stvari, to ima u ovoga single player, to sam gleda. Da možemo otići po helikopter, bi trebali gori, ja moću gori po helikopter. What? A da, nema. A eto, to će biti kraj epizode, aj. I hvala ljudi što ste me gledali, stavite like, subscribeajte ako već niste, ako jeste ništa, ostavite komentar, ne znam dok se spuštam, ne znam šta ću pričati, to je to.